Zobaczenie. Dobro večer. Dobro večer. Vi za medicinsko osiguranje? Da, da li je tu moj izabrani lekar, doktor Zođa? Nije tu. Ništa, može i kod tebe, Muđa. Ajmo. Aj, kako? Ljudi, bre, šta sam u... Pa ti si mi rekao da te tako zovem. Moj, sad se praviš lud. Kaži da te zovem Muđa i onda se ljutiš. Dajte mi vaš pasoš. Evo, izvolite. Moju legitimaciju. Izvoli, doktor, da vidim vašu legitimaciju. Kolega psihijata, vas ova bero, skloni, drago mi je. Ovako, imat ćemo... Da, da, da. Ovako, imat ćemo dva preglede, imam fizički, imam psihički pregled. Ovdje radimo fizički. A možete samo to da stavite na glavu da bi vas shvatio ozbiljnije? Aj, tako, nastavite. Ti je znam koma shvat. Da, da, nastavite. A nema će mi... Ali psihijatar ste, druže, psihijatara, meni je potrebna vaša pomoć. Tako da se osjećam sigurnije kad vidim sovu ispred sebe. Neka vidiš i ovako, slušaj. A, baš, recite. Imaćemo fizički i psihički pregled, ovdje radimo fizički, u drugi kancelar radimo psihički. Ajde, stani početak za vagu i kaži mi koliko imaš kilo. Šta piše? Šta piše, kolega? Kolega, da li se čujemo? Čujemo se, čujemo se. Koliko piše na vazi? Drugi jezik, ne moraš. Aha, pisalo bi 102. Vidite, dobro. Samo piše 102. A, kilogram. Dobro. Dobro, dobro, dobro. Ajde, stanite vamo za zid, vidimo koliko ste visoki. Ode u zid samo, ako vidim koliko ste... Gdje je ovo bilo platno? E, tu. Koliko ovo piše? Piše 2.01. E, 2 dobro. 2 metra i 1 centimetar. Super, visoki ste baš. Ajde, samo pitanje sada, vi možda skinete uniformu samo gornji deo, ako nije problem. Nažalost ne mogu da se skinem, ili podignite samo makar. Zima mi je, zima mi je. Onda ćemo samo malo podignuti. Baš je zima, ali hladno ako biste mogli grejanje da. Evo, sad ćemo. Mogu da otkopčam šlic? Ne moraš. Ok. To nekaj. Ajde, stani samo muze, svi samo ću morati poslušati i ništa više. Ajde. Diši duboko samo jedan put. Ajde, kreni se ka meni. Ajde, još jedan put duboko. Samo dozim papir. Da li ste fizičko sposobni da radite 5 sklakova i 5 zakašnjaka, ako može? Da, nisam, ja samo sam sposoban hemijsku da držim i to nisam, ja sam ministar. A, ministar, ja se, pa znam, ali... Da, da, samo hemijsku mogu i to... Evo ovdje da ti piše, da ti piše da potpišeš, tu si za fizički prijatelj. Ima neki više čin. Gotovi smo, prošli fizički prijatelj, ako može samo potpišeš, eto to. Idemo sada do druge kancelarije da završimo malo psihički, to je dobro, može? 2-3 minuta. Idemo samo na... Pero, šta treba? Pero, kaži. Dobro, gotovo. Tražim je kiliku. Ajde, samo od vas pitanje, kako vam je na poslu, da li si nervirate na kolege? Previše se nervirano, znači kolege je katastrofa. Znači da mogu pobio bi ih sve, nego ne mogu onaj nož da koristim. Vidite, uzmem ovaj nož i pobio bi ih sve, razumete? U takvom sam psihičkom stanju da bi poklo sve do jednog. Je li ima još neko pitanje? E, Muđe, nemoj da se plašiš, doktore Muđe, nego, da ste me čuli? Ne čujete se, doktore. Nemojte da se plašite. Ne čujete se, doktore. Sad? E, sad se čujete. Ja rekao, gubio sam ovdje, od hladnice. Ma, jok. Prošlo ste da je fizički, psihički pregled. Dobro. Evo imamo osiguranje. Osiguranje, bravo, da me otkači. O, ti još, boga mi... Sekunda, sekunda. Evo vam, gospodine kolega,
ministre novo osiguranje. Uživajte kolega, ako vam treba nešto slobodno zovite na šalter u mene da popričamo malo ko hoćete i to je to. Zvaću vas pa se vidimo, pozdrav. I čuvajte naš grad ako može. Da, čuvam ga. Vaši, budite bez grad, minijalci. Također sve najbolje. Također.